I dobrodošlo, moje nove video. Ljudi, danas igramo Car Parking Multiplayer. Vidite, nabudio sam Ladu Lanu. Vidite Feluga, vidite smrtnih očiju, vidi spoiler. Znači, nabudio sam je. Ajde da malo ušparamo para. Jednu 10.000 pa ćemo... To je ona naša Honda što smo igrali s njom. Evo sam, još malo para. Ovo je za neke koji nisu znali za ovo. A mnogi, ja mislim, znaju da ovo se može. Se može kad se hoće. Dobro, ja sam Nina, da ide. Idemo. Na multiplayer igram, ja igram Serbo-Kroatijan, onaj ko je ovdje i zna moje ime da ukuca. Ali zaboravio sam nešto reći, ko gleda ovaj video obavezno. Tako iz auta i nama će uprije. Evo vidim. Evo neki muđa igra. Kakav muđa, ba, to sine. Da to mi je onaj... Ćube. Evo vidim kako igra. Znači, unijet ću vam, vratit ćemo se u garažu ili kući kako vi želite, home. Otićemo i ja ću kazati im šta se sve ugradio, ali morat ću još nešto ugraditi. Čekaj. Ajde ja njoj još nešto uradim, zato što nisam baš zadovoljen sa njom. Nešto je dobro izgleda. Meni se baš svidjela i neki koji dođu kod mene imaju pravo, ako imaju pari ili da im ja ušparam. Slobodno neka dođu pa da im ja lako nagradim auto ili nabuđim kako vi želite. Znači, evo da se bi pravi, imate prani, kako vi se nazivate, ne znam, to je po vašem imeniku. E, staćemo, eto. To nam treba, e to morate staviti da bude sportsko auto. E, pa nešto sam razmišljao da još nekakva ovakva auta dodnu, evo na primjer. A najbolje je kad nagradite stara auta, evo ovo ne ide brzo. Nisam ga nagradio, ovaj plato nima nikako motora dobro, ništa samo je kupit. Ali, odjednom neko vrijeme... Pričao sam vam u drugom videu kad su ona auta izbacili i opet vas upominjam, imate Luxurije Games, kod njega odete i vidjet ćete sve, odete na njegove vide i bla bla bla, tamo tražite i vidjet ćete, ja sam tu, ja njega gledam, pratim ga, dajemo like. Stavljamo like, hama na svaki video. Šalim se, nije mi svaki video. Ali baš sam se iznenadio sa ovim autom. Nisam znao da sam ušao ovako. Sam ja gledao preko YouTube kako oni snimaju video ovako. Pa... Eto, ja sam ovoga nabudio. Eto, ajde da vidimo ovamo šta prodaje ljudi. Znam, dok dođem bit ćemo ona, ovo, ono, ajde šalj trade, ajde neću. Toga je ovdje uvijek. A ja se s nikim ne volim svađati jer... Ne volim, mi prvi započinjati u igrici. Kad s nikim igram vani, tako to nešto. Meni treba lajkovati, znači vi samo stavite like,
subscribe i da se pretplatiti. Questa ti succede, znači ja bih na to sve subscribe-e, pretplate i lajkova, ja mogu svoju baki. Na, ste gledali ja sam, znam da ste ga gledali, evo on je primjeno ime na toj baki. Poslije mi je učinu, koliko malo to nije što kleta, mi je, a joj te neću da ste ga svađati. Ne volim da se svađam. Lukaj, do like i gledaj. Svađamo se. Ovi nam nema nikoga. E, ja ovo auto mi neću gledati. To mi je. A ja prvo ovo. To mi neću. A samo ako. Znam ko mi je. Stavio like, subscribe i pretplatu u car parki, ne znači da ga vidim u car parki, neko u komentaru u car parki napiše svoje ime, znači, nemam, prodajem ovo auto, znači, a nema to veze ko će se taknuti, ko će osvojiti prvo ovo auto, nego, znači, još, opet neki kupanje. Pa mogu graditi, pa opet tako, pa opet, onda vi, ako znate, izvučete još bolje, onda vidite. Ako si da ovaj video, ostavite like i pretplatite se na kanal. Pozdrav!